Kanal Eksplozije vam prikazuje. Dragana Jedis u toku emisije Pitanja novinara razmenjivali poljupce. Ne može da mu odoli. Više ne kriju svoje emocije. Dragana i Jedis su odlučili da ne sakrivaju više svoje emocije, te se ponašaju opuštenije pred svim zadrugarima, te su mnogo bliži nego ranije. Nakon prvog poljupca usledilo je još niz drugih. Dok je trajala emisija Pitanje novinara, Dragana je sve vreme njuškala Eda, pokušavala je da ga poljubi, a onda mu se umiljavala. Edo je uzvratio Dragani istom merom, pa ju je golicao dok ona nije skidala osmeh sa lica. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.